Džafiću, gdje si? Gdje su videi? Potrebna mi je pomoć, Džafiću. Potrebna mi je motivacija da nastavim dalje. Džafiću, gdje si? Umro sam. Krepo sam. Sjebao sam se. Rastavio sam se na milion malih dijelova da bi se sada mogao opet sastaviti i biti bolji nego ikad. Tu sam. Nema odupiranja, nema bježanja, nema sakrivanja. Ulazimo u krepavanje. Ulazimo u umiranje. Ulazimo u sjebavanje. Jer je to najveća nagrada koju malo ko istinski okusi i istinski se zahvali na toj nagradi. Ali ti to ne razumiješ. Teško mi je. I treba da ti bude teško. Sjeban sam skroz. I treba da budeš sjeban. Džafić, ja propadam. Ja propadam. I treba da propadaš. Ali prije je bilo sve bolje. Bilo je kako treba. Jest. Bilo je. Ali sada nije. I zahvali se na tome. Onome koji te je stvorio. To je nagrada za tebe. Sve loše što ti se dogodilo i sve loše kroz što ti prolaziš je velika nagrada. To je nagrada. To je nagrada u vidu iskušenja da vidimo šta ćeš ti uraditi. To je nagrada u vidu testa da vidimo dokle si ti spreman ići. To je nagrada u vidu šamara koja te pukne iznenada jer ležiš u sići, sidiš u kauču i ne radiš ono za što si ti poslan na ovaj svijet u ovom vremenu, a tražiš nešto više. A znaš da ne radiš ono što treba. S puta pravog si skrenuo, na put pravi da vraćam. Svi vi koji ste pričali sa mnom, koji ste mi opisali svoje živote, tražite vide, tražite savjete. Savjeta će biti. Videa će biti. Govorite mi kako vam nije dobro. Loše vam je. Prošli ste kroz veliku traumu od koje ne možete da se oporavite. I ne znate šta da radite. Jednostavno, vi bi voljeli da možete biti nasmijani kao sav normalan svijet oko vas. Da budete normalni. Da budete nekad i obični. Ali ne može. Hoću da vam kažem, budite zahvalni na to. Budite zahvalni. I na svim depresijama. I na svim teškim bolestima kroz koje ste prošli. I na svim gubicima stvari, dragih osoba. Na svemu budite zahvalni. Iskoristi sve loše što ti se dogodilo u svoju korist. To će te napraviti boljom osobom. Znat ćeš cijeniti život. Imat ćeš, to jest, bit ćeš u mogućnosti da stekneš
ono što ostali neće moći steći. Koliko god se trudi. On će tebe pitat kako to, a ti njiha nećeš. Jer si ti već prošao kroz to kako to. Ne gubi nadu. Sve što je teško, teško i jest. Ali proći će. Učinit će te jačim. Za neko vrijeme kasnije kad pogledaš iza sebe, shvatit ćeš zašto je to bilo baš tako. Sad možda misliš, razmišljaš, kontaš. Da je bilo onako, bilo bi mi bolje. Da mi je ono što onaj tamo ima, da sam uradio. Ne. Uđi u sebe, vjeruj da će na kraju biti sve onako kako treba. Da će na kraju istina preovladati neistinu. Ja sam uz tebe. I kad bi svi ljudi na ovom svijetu, a ima ih puno, kad bi svi oni odustali od tebe, ja neću. Ja neću odustati od vas koji ste u samom početku kod mene prepoznali nešto više. Uvijek vam govorim, nije bilo možda jučer, možda nije ni danas, ali budi siguran da će sutra biti. Budi siguran da će doći dan kada ću ja uz pomoć svih vas uraditi ono što treba da uradim. A ja to najbolje znam. Ja sam tu. Još uvijek sam ja tu.